Шаракия Мицу. О, здраво, деца! Hello, hello! E, ja sam baba Jela, stara novogodišnja Jelka. A kako se vi zovete? Ja ću da kažem 3-4 sat, pa će svako da kaže svoje ime. Ali najglasnije što ume, jel može? Da! Ajde, idemo. 3-4 sat! Vaša nova novogodišnja Jelka i Jelena Jeca. I Jelena Jeca. Meca! A ne Meca, nego Jeca. Jeca Jelena. Pelena! Ha! Pelena za bebe! Koja pelena? Ono pamper su tri. A ne pelena, već Jelena. Selena! Pomenim ja da si ti. Prilično Selena. Neću da se pomenim, to je moje mesto. Odlazi, go forget it! Gde sam ja? Pakuljica! Vas dve bi kao novogodišnje Jelke trebalo da budete nježni i dostojanstveni, a ne kao tamo neke divljakuše. Čula sam kako se svađate. Sramota, stidite se. Ali Pakuljice, ona je zauzela moje novogodišnje mesto. Evo, sve ti brana drveta, da? Kako ne znate da sad ovo moje novogodišnje? Ma nemoj ti brana novogodišnje mesto. Lepo govorimo. Da? Evo vam.
tebi da ustupim ovo novogodišnje mesto. Dobro. A ti meni ostavi ovog, deda mraza. A pa ne, pa mislim on deda, ja baba. Da, nekako, znaš, bliže mi je pogodilo. Jer prijatelji zato ih služe. Jer prijatelji zato ih služe. Da jedni drugima pomažu!